Da li volite lutke? Ne volim ih ni ja. Ovo su jezive stare lutke. Njihove oči će vam probušiti rupu kroz dušu. Hoćete da se poigrate sa njima? Da li biste se poigrali sa njima? Bez obzira da li u pitanju Barbie ili Moćni Ranger, neka deca jednostavno žele da se igraju sa svojim lutkama. Međutim, ove stare lutke nemaju taj luksuz da se neko igra sa njima. I to zbog dobrog razloga. Nekada davno, fabrike igračaka su sigurno mislile da će ove lutke biti obožavane od strane dece širom sveta. Izgleda da su stvari bile dosta drugačije tada, ako je neko uopšte pomislio da bi ove monstruozne stvari nekome mogle da budu slatke. Mesto broj 1. Ova lutka sigurno nema dobre namere. Mesto broj 2. Gospode, ovi zubi kao da žele da pojedu nečiju dušu. Mesto broj 3. Zašto su morali ovde da naprave 3 komada? Mesto broj 4. Baš ono što svako dete želi za Božić. Jezivi patuljak da ih gleda dok spavaju. Mesto broj 5. Ma ne, ova lutka uopšte nije bila jeziva. Mesto broj 6. Ova lutka definitivno kao da pokušava da isisa vaše biće sa očima. Mesto broj 7. Da li trebam da komentarišem uopšte ovu sliku i ovu lutku? Mesto broj 8. Zamislite da ova grozota gmiže ka vama usred noći. Da li biste se igrali sa njom? Mesto broj 9. Ne znam šta se ovde tačno dešava, ali mislim da ova lutka ima 2 lica, prednje i zadnje. Ne bih da se mešam u to, ali da li bi se zaista neko igrao sa ovom lutkom? Mesto broj 10. Da, ovo je lutka sa kojom bi se sigurno svi igrali. Ko bi uopšte pri zdravoj svesti dao ovo svom detetu? Mesto broj 11. Ova lutka možda i ne deluje toliko strašno, ali ipak je na neki način jeziva. Mesto broj 12. Na slici vidimo 3 lutke sa kojima sigurno se ja bar ne bih igrao, ali pogledajte njega na slici. On će možda uskoro postati jedna od njih. Mesto broj 13. Ok, šta je sada ovo? To je cela armija njih. Da li biste se igrali? Mesto broj 14. Ove lutke definitivno kao da su se pripremale za globalnu kampanju horora. Mesto broj 15. Ovde je faktor užasa na maksimumu. Mesto broj 16. Da li je ova lutka trebala da bude simpatična? Ne bih rekao. Ako bi ikada i jedna lutka pokušala da vam ukrade dušu, to bi definitivno bila ova. Mesto broj 17. Ova lutka je možda na neki način simpatična, ali ja se ne bih igrao sa njom. Da li vi znate za još neku jezivu igračku iz davnina? Pišite nam u komentarima, pratite nas na društvenim mrežama Facebook, Twitter, Instagram, Vine i naravno do sledećeg videa. Srdečan pozdrav!